Ko, dakle, ej, Drvo, teo, noćas mi pala ideja neka na pamet. Da malo skrenemo misli na vedrije teme, to, ali vidim, nemam ja tu materijala. Nemam, teo sam da, prvo sam teo odmah na veliko da idem. Sad, prvo na malo, teo sam prvo da organizujem u Rumi Vašar, taj ono što sam mislio, da povedem sve ove iz reality, da to sve snimamo, pošto ovo je nesvikadješnje reality. Niko ne zna šta ovde sve može da se desi. Pa sam onda mislio da pucam odmah na veliko, dovedete mi ovde Raku Marića da se posavetujem s njim. Šta je za našeg velikog šefa da organizuje, da zakupi arenu, ako to već toliko su ovi popularni, misle da su popularni. Imamo ovde 15-16 pevača. Da, i me organizujem da ih ložim da će da pevaju u areni. Da traje zadatak. Misliš na ove što pevaju u natraške? Pa dobro, i njega bi pozvali kao gosta. njega bi pozvali kao gosta. Ovaj... I da spremim, ali ne vredi, sad ne pričaju, sad su se isvađali svi. Pa sam bio ja jednom ovde, ima studio, bio sam jednom gost kod Boška tamo, ono, kao diskoteka, neka velika staja, ili od dve ljudi. Ali ja sam to teo samo zbog zarade. Vi bi dobili show, oni bi izašli tu na nastupe, otpevali svako po pesmu, ja bi napravio repertoar, bio bi pravi orkestar, sve uživo, ali bi se naplaćivali ulaznice. Ne bi mogla da dođe publika, ova, kako zove, plaćena, nego platiš 1.000 dinara ulazak, hoš da slušaš. Znači, fanovi bi dolazili ti, na primjer, sad izađe da peva neko koga ti ne gotiviš. Fanovi od ovog s kim je taj u svađi imaju pravo da ga gađaju jajima, da bacaju koktele neke, svašta na njega. Izađe Jelena Golubović, Jelena Golubović će biti džoker. Kad god neko peva, ona će u kostimu zeke i u pižami da ide onako kao luda janja kroz binu. Nju gađaju sve vreme, u stvari, ovi fanovi od ovih drugih. A njeni fanovi gađaju pevače. Tako da bi to mogu da bude cirkus. Naravno, pare bi išle od zarade prodatih ulaznica meni, jer mene samo to zanima, a vi bi dobili šou. Čak smo mogli da im organizujemo koncert na ovoj terasi, da se napravi prolaz na terasu, da se tu naprave svetla bina i da nastupaju, da svako oni hoće da se promovišu, svi su ovde kao pevači. Došli da se promovišu, a ne znaju da posle ovog samo karijera, kako su krenuli, karijere će krenuti nizbrdo, a ne uzbrdo. Tako da sam odustao od te ideje. Znaš, ali čisto tako... Reci ti mene, Niki, šta se to izdešavalo proteklu noć? Mene Bog sačuvao. Bog me sačuvao. Prvi put na žurci, para sam imao i ostalo mi, nakočko sam bilo. Imam oko 2000, još sam i delio tamo častije. Nešto meni govori neki... Još to nije se ni zakuvalo ništa. I ja reku, idem ja da spavam, ne mogu, nešto mi nije dobro. Same Bog sačuvao. Hvala velikom Manitu. Sad ovo što čujem, što je desilo. Sad kažu, čujem, sad pričaju to protiv DNK, ludo, da. Ali ništa luđi od nas kad popizdimo. Ja sad probam ići, kao mi, ja sam rekao da je lud. Da, lud je DNK. A sam ja normalan kad poludim? Jel ono normalan kad poludi, kad pljuje, kad ovo, kad je jurio žarka, kad je skolačoči? Jel Matora normalna kad popije? Je li Anđela normalna kad ona napravi sranje? Ima nas tu još 5-6. Šta smo mi kao novi? Jeste ovaj lud. Ali ništa luđi nego što smo i mi. Tako da, stvari u tome što čujem da se desio taj neki incident. Kažu da je Divna uvatila za guzicu Baneta. Sad jebi ga. Da li je to istina ili nije? Nisam s Branislavom pričao još. Kažu svi da jeste, jebi ga, znaš kako kažu. Ako selo kaže da si pijan, lezi u kanal i valja i se džaba se kod se ne trezan. Maca vređa Boru već duže vreme, ja sam to upozoravao na etničkoj nacionalnoj osnovi. Kažnjena je, hvala zadruzi što je kaznila i rekla je to. Ona to kaže, ja to nije uvreda, ona ne zna, ona je nepismena. Ona misli da to nije uvreda, nepismena, šta će ona glupava, razumeš? Ne znam šta ti kažem, teo sam da se igram, da se zajebamo, nema ovde. Sve mračnjaci neki, sve mračnjaci, niko ne zna da se igra. Niko ne zna da se zajebava. Rehabilitacija, moj kred kao kurva postao, sam dolaze tamo. Što da se žale, što da spavaju, pa ja ne mogu, ja imam najviše problema. Ja ne mogu da mislim na svoje probleme od njihovih. Oni su mene opteretili svojim problemima, ljubavnim vezama, kućama, ovim, onim, teško im. Kome ja da se žalim? Kome ja da se žalim? Što je za mene lako? Meni je dobro samo kad ujutru ustanem, kad nikog od njih ne vidim, ne čujem i kad spavam. Nemaš s kim da se igraš. Osto Bora možda, Bane isto već. Nije mi više inspirativan, ne znam šta da smislim.
ja sam ono, postavljeno. Da li ti, Miki, znaš da je Marko plakao zbog Bore? Koji Marko? DNK? Da. A što je Bora uradio? Ja nisam jas prespavao. Da nije i Bora s divnom nešto imao, neku zebanciju. Ja ne izlazim odavde već 2000 godina. Sad ću ja Boru da ispitam šta je to bilo. A to sinoć plako on zbog Bore. Jutros. Jutros? Zbog Bore? Zbog svega. Ne znam ja šta se dešavalo sve. Što se mene tiče, možete i da vratite DNK. Ja s njim nikad nisam imao problem, uvijek sam ga savjetovao lepo, da ne pravi probleme, da ne pravi sranja. Uvijek sam govorio da ništa nije luđi negi mi ovde svi. Pa ne znam što zbog Bore, Boga mu. Da nije Bora nešto zastrova, neće da prizna. Pitaću ja sad Boru šta se to desilo. Što bi si ja nešao? Nije mi bilo jasno da li plače zbog Bore ili zbog Baneta. Zgleda je zbog Baneta, zbog kuma plako, ali ne treba zbog njega, treba zbog Divne. Jer Divna je kuma uvatila za dupe. Nije kum uvatio nju za dupe. Valjda se ova našala malo, vjerovatno se ovi... Nije kum dugme. Pa izgleda da nije. Ljudi, oni stvarno misle da će njih... On se izgleda ozmeo istripo da bi neko Divno... Natara što mislim. Ali Divna, Boga mi... Da. Bože moj. Bože, Bože. Sad ja ne znam šta je to bilo, postoji verovatno video snimak, ne znam koliko je on udario ovog, ja ne vidim nešto na licu, neki podliv ili nešto, kad treba da snima glavu. Ja ne vidim tu sad, ne znam, nekakvu povredu. Ja znam kad nekog udariš, to bude povreda, to bude šljiva. Ja ne vidim tu nešto. Zagledam, ali ne vidim. Sad ne smem ja to... Vidrvo nije nešto vidjelo. Ne smem ja to kasti, svi bi me ubili. Svi bi skočili na mene. Ja sam sad pokušao mi ići, dobezujem kod je govori kako je on je govorio. A on je normalan kad iskolači oči, kad napada druge, kad pljuje ovo ono. Ja sam normalan kad poludim. Ja kad bi to rekao, mene bi ubili. I ovako me ne vole, bežim, bolje da ćutim, brojim dane i honorare. Bole me dupe, od nedelje do nedelje. Ali vidiš, malo me znaš što, nisam tu bio, ali sam ja odmah posumnio da tu nisu čista posla. Neće ovaj bez razloga, mada ne treba da pije. Ne treba da pije ovaj DNK, ni alkohol za njega. Ali ja sam onda pomislio, jer uvijek je čudno kad grupa, pogotovo ako nekog ne vole, tog DNK ne vole. Ko što ovu ludu Janju, Juda, Janja je bezobrazna, isto ne vole. Oni čekaju samo njenu grešku, isto koji Maca. Maca isto bezobrazna, ovo ono, ali isto 50 ljudi čeka njihovu grešku samo da skoči na njih. A ni oni nisu ispravni, ti što skaču. Znaš ko možda upere prstom u nekoga? Samo najko je čist. A ni mi, ni ovdje niko nije čisti krenući prvo od sebe. Znaš ti koliko ti treba da si pravedan, dobar čovjek da bi upro prstom u neku, pogotovo u realitiju gdje smo se svi kompromitovali, pravili sranja, pravili gluposti. Vi sve čujete i gledaoci sve čuju šta radimo, šta kažemo, kako provociramo, koga provociramo, kako se sprdamo s ljudima. Znaš, malo je to zajebano. I onda jedva dočekaš da taj neki koga ne voliš napravi sranja, kaže aha. Zajebano upirati prstom i ljudi nisu svesni, znaš, stalno se priča o uzroku, niko ne priča o posledicama, niko ne priča o uzroku. Postoji... Reci ti meni, Miki, kakve su posledice trenutno kod Slobe? Au, ne znaš šta da vam kažem, vidi, nema čovjek sreće sa ženama. Vidi, ni s ovom se nije usrećio, ne smijem ja njemu to reći. Ali ga ja podržavam da njemu mora da sačuva tu ljubav. Ova mala nije isto normalna. Ona sa šta sam treba da udari ovu čekićem ugla u ženu. On je ženu javno ostavio zbog tebe, dokazao da te voli. Pazi, sad ti ne možeš ti njemu zabraniti. Ona je došla tebe nešto da pita. Pa došla, šta on može došla da pita? Treba da se druže i on i žena da pričaju, da to civilizovano reši. Kaže ona nju pecka. Pa ne, ej, nije ni ovo je bilo lako kod kući dok je gledala vas dvoje. Razumeš? To sad treba da se reši na jedan civilizovan način. Ova ima pravo da pecka, ima pravo to, ali vi to treba da izdržite. Ako je vaša ljubav jaka, a jeste, Slobina ljubav jeste jaka. Pecka je dozvoljena u braku.
Pa dobro, nemoj sad i ti da zavitlaš, dozvoljeno je peckanje. S jedne strane, nema tu od pomjerenja ništa njihovog. Ni to ona voli slobu više, ni sloba nju. Kod nje je sujeta povređena, sve što se to odigralo tako javno i to sve. Ja znam šta je, ja se bavim amaterski psihologijom. Ali Luna mora da shvati da je slobi jako teško i da ona treba da bude uz njega. I da kad joj Kija nešto i dobaci kaže, da jedno ovo uđe, da drugo izađe, a ne, zašto te ovo što dopušta, ona mene ovo vređa. On čovjek ne zna kuće, jadan, on je u predinfarktnom stanju, ja vidim, ja sam probao, on je sve svestan, on se sve slaže sa mnom. A ne možeš ti ženu kontrolisati, žena, tu đavo. Dve žene, dva đavola. Znaš šta je žena? Ja sam mu sinoć rekao, druže, drvo, postaviš mu ženi, postaviš pitanje pred ciklus, za vreme ciklusa i posle ciklusa. Jedno isto pitanje, tri različite odgovora. To nije normalno. Znaš šta je žena? Žena, ona će čekat 5 godina ti se osveti, zapamtit će i kaže va. Znaš kad je žena najgore? Kaže, sve u redu, ljubav ima, nema problema. Tad si najebo. Vidi, druže, tad si najebo. A kad se izdere na tebe, izvređa te, udari ti šamar, malo te istuče, ta ti je oprostila. A kad kaže, onako potapše te, kaže, ljubavi sve je u redu. Ništa nije u redu. Tako da, zajebano to sa ženama. Zajebano. Ne znam šta da vam kažem, jako nezgodna situacija sa slobom. Meni ga žao, čovjek se zaljubi. Ljudi, dešava se i napolju, zaljubiš se pa se razvedeš. Sad desilo se u reality u prvi put, pazi, reality postoji već dugo, moralo se u reality to jednom desiti. Jebi ga, brak im nije valio napolju i to sve, razumeš, desilo se čovjek zaljubio, nije mogu protiv emocija, napadali svi, priznaje, on na kraju priznao, sad ga jebu, što je priznao. Jebi ga, dok nije priznao, zajebavali ga, što ne prizna. Kao ne možeš protiv emocija, nisi ništa tu kriv, to. I ova isto našla dečka nekog u Crnoj Gori, kako se zove, jel Aleks, ne znam nija kako, šta su rekli. Ne znam, znaš, ona može želi da se sveti, došla ovde, ne znam i ona što, isto to, eto, kao imala priču. Verovatno zbog novaca koji mi svi, makar da naplati svoju muku, jebi ga, šta će? A da ti kažem, jebi ga. Nije lako gledati čovjeka koji se muči, plus ja i taj dečko imamo zajedničke prijatelje napolju, jako je teško gledati i neprijatelja koji se, meni i ovo kretena Milana žao, kad se ovako nešto desi, iako o njemu nijem lepo mišljenje. Ali mi žao, znaš, žao ti ljudskog čeljadeta, razumeš ono. Pogotovo kad vidiš ovog, ovaj se raspada čovjek. Ja sam njemu rekao, sam si za to kriv. Jebi ga, čucad i teraj do kraja. Ali ne vredi kad ova mala, zbog koje je sve tu radio, ona mu sad prebila. Zašto ona ova, ona mene, ona. Pa pusti nek provocira njenu da provocira vaše da ne nasedate. Jel sam u pravu? Yes. Pa baš i nisam, vi bi voljeli da nasedne, da nastane haos, da se svađe. Ne si ja budala. Ha! Da, jebi ga. Pitanje kad će to sve da eksplodira. Žao mi, mogu sam nakočkati, znam, ne mogu, uzurpiran mi, stan mi je uzurpiran, dolaze svi spavaju. Dolazi ova Sara, spava non stop, ona nesretno zaljubljena, neće da priznam, ko zna šta se kod nje dešava, jel pati za Jovketom ili se možda u nekog, ko zna šta je kod nje. Ne može da kažu da boli glava, kakva glava, ne može glava toliko dana da boli, mene glava nikad nije bolila u životu. Neki problem je tu, ne znam koji. Onda... Za Jovketom. Jovketom, otko znam, ili se možda zaljubila. Vojke ili Jovke? Vojke. Ja, Vojke, Jovke, to je to. Isto. Ili s njim, za njim ili nešto, otko znam šta. Stvar je u tome... Da ne mogu da živim, dolaze mi, ja stalno mislim, ja nemam vremena da mislim na moje probleme zadnjih nedelja dana. Čak su počeli Anđela i Teodora da dolaze da traže savete od mene. Pa šta si ja psihijatar? Pa ja ne mogu sebi da pomogne, kako da pomogne drugima? Kogod ima problem dođe da mi se žali. Pa šta sam ja? To su Americi naplaćuje, debele pare se zarađuju. To $100 kao. To je dobar biznis, Miki. Da. To $100 košta. Ne vašar. Vašar je dobar, nemoj kad si ja vašarski čovjek, ja čovjek seljak u duši. Seljak džaba meni, sve ovo što to... Treba da budeš doktor. Doktor. Doktor Miki. Za mozak. A ko će meni pomoći? Ej, pa bila ona serija, na kraju doktor ide kod doktora, isto i on ima problema da ga sasluša drugi doktor. Da. Kardio doktor Miki.
A, misliš za srca i to, mani to, kad bi bio doktor za to, nas to bi haos. Aha, duše. Teško, ne kapiraju ljudi. Ovde se ljudi nekad raduju. Gledam ove ptice, nekako mi lepe sad. Ovde se nekad ljudi više raduju tuđu i nesreći, nego svoj sreći. Vi pregledajte te snimke, sve tu šta, kako, pa ako to nije baš tako strašno, vi vratite za jedno mjesec dana DNK. Jedino da se, ako se divna smuva s nekima, sumnjam da hoće, do tada ne vraćajte ga nikako da nas ne pobio. Razmotrit ćemo. Šalim se. To je to. Teo sam koncert da im organizujem nešto lepo, da se promovišu, jer vole to da pevaju i to. Pa makar došla i ta lažna publika za sendvič i 500 dinara. Mislim, na ovoj terasi ovdje što ima, pa tu oni izađu, pa dođe publika. Dođe jedno 500 ljudi, oni se izgube, pa pevaju. Nikad nisu ni pevali, vjerojatno, pred 500 ljudi. Svi lažu to da kao napolju imaju karijere i to. Svi punilo ove, ušli ovdje. Ja da sam imao 500 eura u džepu, znaš kada bi ja ušao u zadrugu? Nisam banki imao već pol godine. Sestra mi cigare kupovala, kumi, burazer, nebitno. I Mirko dok se nismo posvađali. Ne bi ušao ludilo u reality da sam imao, šta 500? 300 eura u džepu da sam imao. Da bi miran 10 dana, bolio bi me dupe. A ovi svi zarađuju milione, 3, 4, 5, 10. Bora 10.000 eura mjesečno zarađuje. On došao ovdje. Još rekao da je ušao bez honorara. Znači, on će izgubiti, ako ovo traje 9 mjeseci, on će izgubiti 90.000 eura. Pa on lud. 90.000 eura da izgubiš u borijalite. Idi bre, u kunet. Dosta, vidimo se, ne mogu više ne pričati s tobom. On gleda malo ptice. Jebote, kurac. Ej. Mali. Uživam, uživam. Hvala, hvala. Lepi.